Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na program naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i družit ćemo se sve do podneva. Kao što ste navikli, na samom početku naše emisije listamo dnevnu štampu, ali pre toga vremenski podaci. Danas najviše dnevna temperatura nešto hladnije nego juče, svakako ste primetili svi vi koji ste napustili svoje domove. Dakle, danas nešto hladnije i kako meteorolozi kažu, do kraja nedelje biće sve hladnije i hladnije. Maksimalne dnevne temperature danas u Subotici 7, Novi Sad 6, Beograd 7, Kragujevac i Loznica također 7, Užice 6, Niš 11, Negotin 15, Sjenica 5, Vranje 12 i Priština 12 stepeni. Do petka oblačno i hladno, mestimično sa kišom, na planinama jugozapadne Srbije sa vlažnim snijegom uz formiranje snežnog pokrivača, zatim uglavnom suvo uz manji porast temperature. Dakle, možemo da očekujemo i sneg do kraja nedelje u jugozapadnim delovima Srbije. A sada, kao što rekao, da prelistamo dnevnu štampu. Hop, da vidimo kako izgleda naslovna strana Kurira danas. Evo ovako. Sramno, piše Kurir. Dakle, Bakir Izetbegović nam je zabio nož u leđa. Bosna će priznati Kosovo. Pokušaj ucene Srbije i Republike Srpske. Vučić je prokomentarisao da hitno saziva Savet za nacionalnu bezbednost. Dodik kaže, Srpska mu to nikada neće dozvoliti. Stefanović Nebojša kaže, ovo je najteži udarac za Srbiju koji su joj zadali susedi. Nešto više o tome u Kuriru, to je svakako i tema dana. Dakle, na strani broj 2 možete pročitati zapravo izjavu, tačnije provokaciju, kako to piše Kurir, da će Bosna priznati Kosovo i ovo je opasan pokušaj ucene Srbije i Republike Srpske. Zatim, postoje razna reagovanja mnogih političara, od Aleksandra Vulina, Marka Đurića, Boška Obradovića, Nemanje Šarovića, Saše Jankovića. Oni imaju svoje stavove o ovoj izjavi, tako da nešto više možete pročitati upravo u Kuriru. Zatim, Kurir otkriva da na proleće slede izbori i promene ustava. Jorgovanka Tabaković viđena za novu premijerku. Građani će se na biralištima izjašnjavati za gradsku vlast i eventualno novi saziv parlamenta, ali i o promeni najvišeg državnog akta. Izmene su potrebne zbog puta u Evropsku uniju. O tome nešto više u Kuriru na strani 4. Zatim usledio je jedan šok, kako piše Kurir, kada je direktorka Agencije za borbu protiv korupcije dala neopozivu ostavku. Za sada se nije izjašnjavala i ne postoji tačan razlog, bar ne zvanično, zbog čega se to dogodilo. Zatim, ministar prosvete kaže roditeljima dece nasilnika kazna 100.000 dinara. Za one koji nemaju novca za kazne, predviđen je društveno korisni rad. Ako se dete neprimereno ponaša, a roditelj to ignoriše, ono može biti izuzeto iz porodice. Naravno, radi se o vršnjačkom nasilju i čitavu ovu lavinu nekih komentara, pa i promjena, čak i promjena u nekim naznakama, iako ih za sada nema nekih konkretnih, zapravo pokrenuli su snimci nasilja iz Aranđelovca, iz jedne škole gde je, o tome smo svakako pričali sa psiholozima i komentarisali smo i o tome ne treba ćutati svakako, ali eto i prvih reakcija ministra prosvete. Zatim, svi se peru od odgovornosti, neko mora u zatvor zbog pogibije na autoputu. Podsjetit ćemo vas da su na autoputu na deonici u Blajkovac poginuli Miroslav Jovanović i Čedomir Zorin. Dakle, sada se malo svaljuje odgovornost s jednih na druge. Više o tome na strani broj 6 u Kuriru. Do 2020. godine, kako se najavljuje, bit će otvoreno 7 novih rudnika. Vidjet ćemo šta će se dogoditi. 2020. pa i nije baš tako daleko. Vidjet ćemo da li je ovo još jedno od obećanja ili će se zaista to i dogoditi. Zatim, Ana Brnabić otvorila forum preduzetništva, inovacije da budu motor razvoja srpske ekonomije. O tome danas na strani 11 u dnevnom listu
Kurir. Zatim Kurir piše o zemljotresu koji je pogodio granicu Iraka i Irana. A evo jedne simpatične priče. Fantastika, naučnici prave super ljude. Čip u mozgu briše loše uspomene. Dakle, ovaj čip bi omogućio ljudima da brišu traume i sećanja koje im se ne sviđaju. Tako bi mogle da se leče i brojne bolesti. Upravo su počela i testiranja. Dakle, doktor koji radi na ovom izumu kaže nastavit ćemo sa istraživanjima jer nam je cilj da komercijalizujemo ove čipove. Njihova primjena bit će moguća u brojnim oblastima. Zamislite samo da postoji čip uz pomoć kog biste mogli da obrišete sve ono što vam se ne dopada, a uglavnom je vezano za prošlost. Pa ne bi bilo tako loše. Ja mislim da bi ove čipove najviše koristili političari danas. Nisam baš sigurna. Šta vi mislite? Vrlo moguće, da. O tome danas piše Kurir na strani broj 19. Naravno, Kurir se bavi i nekim temama iz estrade i to se svakako prati, ali piše i o kulturi. Zatim, evo jednog saveta za sve žene. Moram da iskoristim priliku kada sam pročitala ovaj tekst. Rekla sam sama sebi, ovo moraš pročitati u emisiji. Kopi ag čizama deformišu stopala, to su one, kako mnogi muškarci komentarišu, najružnije, ali najudobnije čizme. Ja se nadam da mi neko neće zameriti, znate o čemu se radi, ali pojavile su se mnoge kopije tih čizama koje možete kupiti za 1000, 2000, 3000, 5000 dinara, ali one zaista deformišu stopala i to prosto možete vidjeti i sami tokom nekoliko nošenja kako se one već lagano krive. Tako da, evo, apeluju da deca ne treba da nose ove čizme jer se njihova stopala tek formiraju i da može doći do deformiteta. A evo još jednog saveta za žene, mada čini mi se da sam to videla u Blicu. Naravno, evo, Kurir dočekao Roberta Carlosa, on će danas biti primljen i, ako se ne varam, u Skupštinu grada Beograda. Evo, kada smo kod dobrih saveta, Blic donosi 10 namirnica koje možete da jedete koliko god poželite. Sad, ovo isto se nekako odnosi na žene, obzirom na to, pa u stvari grešim, ne vode sada žene više računa o kilaži i muškarci su ti koje sve više možete vidjeti u fitness centrima kako vežbaju, ali ovo možete jesti do mile volje. Belance, patlidžan, celer, kupus, paradajz, bundevu, krastavac, kuvanu cveklu i zelenu salatu. Evo, moj kamerman nuši, kaže au, tako da možete zaista konzumirati sve ove namirnice koliko god poželite. One su bogate nutritivno, a siromašne kalorijama, tako da, tako i piču u Blicu, možete da ih jedete do mile volje, nećete se ugojiti ni gram. Ovo je hrana koju preporučuju nutricionisti. Također, na ženskim stranama Blic donosi koje su to najskuplje cipele na svetu. One koštaju 15 miliona dolara. E, ako se pitate zašto one toliko koštaju, one su napravljene od kože, obložene 24-karatnim zlatom i protkane su zlatnim nitima i tako dalje, ali u zemlji Srbiji neukusno je pričati o preskupim cipelama. Nadam se da će se mnogi složiti sa mnom. Zatim, evo, ovako izgleda naslovna strana Blica, da samo pokažemo našim gledaocima. Blic donosi priču o saobraćajnoj nesreći koja je zaista potresla čitavu Srbiju, u kojoj su poginule majka i ćerka. Tako da o tome danas piše Blic. O Milici Beslać, koja je imala samo 16 godina. Ona je bila veliki sportista, talenat i višestruka prvakinja u fitnessu. Zatim Blic danas piše o izjavi generalnog sekretara NATO. On kaže poštujemo odluku Srbije o neutralnosti. Direktorka pošte Mira Petrović protiv zakona zaustavila konkurs da sačuva fotelju. Dakle, i dalje se prati priča vezana za događanja u pošti. Dodik prisluškivan zbog vile na Dedinju. Znate sami da su mediji juče pisali o tome. Oliver Dragović se bori sa bolešću. Završit ću u ambisu ako ne mislim pozitivno. To je njegova poruka i o tome danas piše Blic. Zatim, evo koliko su potrošili kandidati u kampanji za predsjednika. Dakle, izveštaj Agencije za borbu protiv korupcije o izborima. Pa šta mislite, ko je potrošio najviše novca na kampanju?
Aleksandar Vučić 794,2 miliona dinara. On je ovako definitivno prvi na svim listama, očigledno. Vuk Jeremić 261, Vojislav Šešelj 35, Saša Janković 30, Beli Preletačević 2,5 miliona dinara, Boško Obradović 30 miliona, Saša Radulović 29, Milan Stamatović 29, Čanak 31, Aleksandar Popović 31 i Miroslav Parović svega 2,2 miliona dinara. Ali ne bih ja sad tu čitala ko je na šta koristio novac. U svakom slučaju nešto više o tome na strani broj 6 u Blicu. Evo jedna pozitivna, lepa vest, podvig hirurga, docenta doktora Vladimira Dugalića u Kliničkom centru Srbije. Tunel u jetri po prvi put izveden u Srbiji. Svega 20 pacijenata u svetu podvrgne se ovoj operaciji. Dakle, srpski hirurg doktor Vladimir Dugalić, drugi u svetu koji je uspešno primenio jednu neobičnu i veoma komplikovanu operaciju nazvanu tunel u jetri. Ova intervencija bukvalno se sprovodi upravo tako, a sada je primenjena do sada na svega 20 pacijenata. Eto, zaista, kako je Blic i pisao, jedan podvig našeg hirurga, pa često zaboravljamo ljude koji se bave nekim humanim stvarima i dobro obavljaju svoj posao, ne možemo baš često da pročitamo ovakve vesti, pa stoga kada je pročitam nekako se obradujemo i volim da im posvetim mnogo pažnje. Blic takođe piše da je ostavka direktorke Agencije za borbu protiv korupcije veliko iznenađenje, zatim male boginje se šire, budite normalni, vakcinišite decu. Obolelo je još 7 od morbila za 2 dana. Dakle, Blic i dalje apeluje. Šta kupujemo kod komšija, šta oni kupuju kod nas? Mi idemo u Mađarsku po tehniku i hranu. A Mađari šta kupuju od nas možete pročitati u Blicu. Blic dodatak, pop kultura. Takođe, interesantne priče koje možete li pročitati ako kupite Blic. Zatim, dnevna novina Danas, tačnije dnevni list Danas, naslovna strana izgleda ovako. Godine prolaze, a nema tenisovih farmi svinja. O tome danas na centralnoj naslovnoj strani u dnevnom listu Danas, a nastavak na strani 12 i 13. Zatim, Sanda Rašković-Ivić kaže, Vučić zna da je najlakše manipulisati preletačima. Zemljotres rušio ceo grad i o tome danas piše dnevni list Danas. Poštovani gledaoci, u narednih nekoliko minuta pogledaćemo promo, zatim će mi se u studiju pridružiti gospodin Zoran Alimpić iz Demokratske stranke, a drugi deo emisije posvećen je za novinara Gradišu Katića. Ukoliko imate bilo šta da pitate moje goste, da iznesete vaš stav, možete to učiniti na broj telefona 011-265-0485. Otvoreni smo za svaki vid komunikacije, naravno ukoliko je ona kulturna pre svega, ali takvi su naši gledalci, to već uvoliko znamo. A dakle, sledi kratak promo, onda nastavljamo dalje. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Da, poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje. Kao što sam već najavila, meni se pridružio gospodin Zoran Alimpić, gradski odbornik u Skupštini grada Beograda. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste, gospodin Alimpiću? Pa malo sam prehlađen, ali to je normalno s obzirom na ove vremenske uslove koji vladaju na polju. Čas je toplo, čas je hladno, čas pada kiša, čas ne pada. Dobro, vreme je da padne i prvi sneg, ja mislim, za koji dan. Mislim da je neki prosek u Beogradu da sredinom novembra padne prvi sneg, tako da dogurali smo dotle. Hoće li Beograd opet biti nespreman kada padne sneg? I ovako onako imamo gužvu u saobraćaju. Totalni je haos od kada su radovi ne samo na Slavi, već u svim delovima Beograda. I nekako čini mi se da nas uvek taj sneg, pa čak i ako je on u novembru mesecu, uhvati nespremne i da uvek imamo probleme.
Iskreno rečeno, to ne bi trebalo da se događa, s obzirom da Beograd ima dosta dobre službe za čišćenje snega, dosta tih kamiona, so je uvek spremna, ali događa se, da to ne može odmah da se počisti kad sneg padne. Ono što će ove godine sigurno biti dodatni problem je što ima jako mnogo tih radova u gradu koji su se odužili, znači probijeni su rokovi na gotovo svim gradilištima ili su ona iz nekih nejasnih razloga započeta kasnije, tako da smo sad ušli u zimu sa raskopanim ulicama, što je veoma veliki problem. Možda će neki od tih radova zbog toga i dalje da se produži, jer ne može da se betonira kad je mnogo hladno i kad je mnogo vlažno. A sa druge strane, ove gužve koje su zaista već veliki problem Beograđana već mesecima, svakako će biti pogoršane sa padavinama, tako da, eto, neka nam je Bog u pomoći, mučimo se već dugo sa tim gužvama. Da, ja se evo vozim gradskim prevozom i čujem kako narod komentariše. Zaista su svi ogorčeni i onako već unapred razmišljaju šta će biti kada bude počela sa radovima u ulici Kneza Miloša. Ali, da, ajde. Pa, ne znam kad će početi. To će zaista biti veliki problem. Znate šta, mislim da je svima jasno, pošto evo već smo skoro 30 godina u tom višestranačkom sistemu, svima je jasno da je posledica predstojećih gradskih izbora to što se odjednom želi pokazati nekakva silna aktivnost, asfaltiranje, raskopavanje ulica. Ideja je verovatno da se to sve svečano otvori u samoj kampanji, pa da u toku kampanje bude svaki dan neko novo svečano otvaranje, ali treba to preživeti, jel da, treba to izdržati. Što se tiče tog projekta u ulici Kneza Miloša, on jeste zaista dosta neobičan. Tamo je, kao što verovatno znate i kao što znaju naši gledaoci, odobrena izgradnja vrlo velikih objekata na mestu bivšeg saveznog MUP-a. I tu će biti izgrađena velika kula, hotel, još jedan shopping mall, stambeni objekti i tako dalje. I naravno, ono što se postavlja kao pitanje jeste da li će to izazvati saobraćajni kolaps, imajući u vidu da je tu i klinički centar i hitna pomoć i da je to već sada prilično usko grlo u Beogradu. Naravno, problem je i gde će svi ti ljudi koji tu budu dolazili i koji tu budu stanovali da parkiraju svoje automobile. To nisu ljudi koji će da se voze autobusom, to su bolje stojeći ljudi koji će da imaju jedan, ako ne i dva automobila. Pa se onda došlo na tu neobičnu ideju da se raskopa cela ulica Kneza Miloša, da se ispod nje izgradi garaža, pa da se onda vrati ulica kao na betonskoj ploči. To mi ne deluje kao radovi koji će kratko da traju. I kako se uopšte planira da funkcioniše grad i saobraćaj dok se to bude dešavalo, ja, evo i ako mi je to neka, da kažem, dužnost kao odbornik Skupštine grada, ja još uvek nisam uspeo da vidim i da saznam kakav je plan uopšte za funkcionisanje grada dok se to bude događalo. Mislim da je to od interesa za sve građane da vidimo šta nas čeka kad još jedan takav projekat bude na taj način započeto. Dobro, gospodine Alimpiću, vidite i sami šta se dešava. Prosto otvore fontanu, pa je onda malo prikažu, pa onda opet zatvore, pa onda raskopaju sve oko nje, pa i tako dalje. Tako da, u svakom slučaju, mi možemo da očekujemo samo da će se jednog dana... Pa, pazite, tu zaista ima vrlo neobičnih slučajeva, kao što je slučajevo sa Hercegovačkom ulicom, koja je pre, ne znam, godinu dana potpuno rekonstruisana, uređen je asfalt, svečano je otvorena i ako pogledate sada, ona je potpuno ponovo raskopana. Dakle, sad se tek nešto ispod gradi neka infrastruktura. To je, kako da vam kažem, to je nešto za što se govorilo da se više neće događati. Jer, eto, sad imamo, ako ništa, napredovala je tehnika, pa imamo kompjutere, pa imamo softvere, pa tu postoji nekakvo čvorište, dakle, ne znam da li još postoji, ali je formirano pre nekoliko godina čvorište kao jedno mesto u gradu gde bi trebalo da sve komunalne kuće i svi izvođači radova prijavljuju kad šta rade i da se tu onda na jednom mestu putem, dakle, softverskim usklađuje, to kontroliše. Ne bi smelo da se događa da se istovremeno radovi rade na nekom pravcu važnom u gradu i na alternativnom pravcu takođe da se otvore radovi ili opet
ovo što svi znamo da je problem, da se nešto izgradi, asfaltira, pa se onda ponovo buši, ruši posle godinu dana. Međutim, upravo to se događa. Dakle, jednostavno te koordinacije izgleda da nema i onda to građane vide i naravno to građane nervira. Mogu da kažem ovako kao čovjek malo iznutra koji to posmatra već dugi niz godina, evidentno je da u gradu postoje određene, da kažemo, struje, frakcije koje međusobno nisu u dobrim odnosima, koje ne razmenjuju informacije, takmiče se praktično, možda postoje jedno takmičenje ko će da bude budući gradonačelnik ili kandidat i tako dalje. A ko je ispaštao? A to je sve ispaštaju naravno građani, jer dolazi do jednostavno sudranja i sukobljavanja tih različitih interesa koji ne razmenjuju dovoljno informacije. To ne bi smelo da se događa u jednom sistemu kao što je grad Beograd i gradska uprava. Ima nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro, Poštovanje. Dobar dan, Poštovanje. Dobar dan, kako ste? Na vezi je Miloš. Hteo sam da postavim nekoliko pitanja vašem gostu. Dobro, hajmo kratko, konkretno. Evo, prvo pitanje, verovatno je gostu poznato zbog čega Trg Slavija nosi to ime. Ili nije? Dobro, šta je pitanje? Pa, da li zna zbog čega Trg Slavija nosi ime Slavija? Dobro, drugo pitanje? Drugo pitanje, da li bi pristao da se objave spiskovi takozvanih demokratskih nastrojenih ljudi koji su sada u Srpskoj naprednoj stranci, znači njih je samo interesovao novac. Dobro. Treće pitanje. Što se gospodin iščuđava ako imamo ljude koji su bez morala i glavni im je interes novac, znači ti nisu ni trebali da pripadaju demokratskoj stranci, nego da pripadaju SNS-u, gde ministar vojni dočekuje Amerikance na aerodromu, a znači pre 17 godina su napravili pomor u Srbiji. Dobro, hvala što ste se javili. Za početak, Srpska napredna stranka postoji mnogo manje, je li tako, nego, mnogo kraće nego Demokratska stranka. Da, dobro, zahvaljujem se gospodinu Milošu. Miloš, jeste. Sve su interesantna pitanja. Ovo prvo... Čas istorije. Da, ovo prvo kako je Trg dobio ime Slavija, iskreno rečeno ne znam. Pretpostavljam, obično ti stari nazivi u Beogradu, tih lokacija su obično po kafani. Moguće da je postojala kafana Slavija, znam da postoji hotel Slavija tamo. Pa možda zbog toga, a možda i neki drugi, ali u današnje vreme to je lako proveriti, pa kad završimo emisiju pogledat ću na Google šta piše i kako je Trg dobio ime. Trg se zapravo zvanično zove Trg Dimitrija Tucovića, zvao se do nedavno, pa mu je onda to narodsko ime koje su svi koristili, Slavija, zvanično prekršten, što se kod nas inače često dešava. Jel da, jel nema svrhe ako se Dimitrije Tucović uklanja i stavlja umjesto njega fontana, onda se sad zove. Tako da, to nazivi, imena, ulica, trgova, to je uvek aktualno u Beogradu. Dobro, ljudi su na to posebno osetljivi. Jesu i treba da budu osetljivi, naročito kada se postojećoj ulici u kojoj živi mnogo ljudi, znači oni imaju te neka dokumenta na tu adresu i navikli su na tu adresu i sad se ta ulica menja to ime. Znači ja sam kao odbornik lično protiv toga. Da se razumemo, ja sam bio za pre 20-25 godina kada je, da kažemo, završeno sa komunističkim sistemom, pa da se vrate imena ulicama u centru grada koje su 45. godine od strane komunista odjednom naglo promenjene, to je nekih 100 i nešto ulica i date su po narodnim herojima, po predratnim komunistima itd. Znači, to je u stvari bilo vraćanje starih imena, ali ono što se sad radi nije to, nego jednostavno ime koje ulica dugo ima, samo se to ime izbriše, razumete? A koji su razlozi? Zagrebačka ulica prošle godine ili evo, na prošloj sednici Skupštine grada, Igmanska ulica, recimo, koja na Zvezdari, koja ima
dosta stanovnika i dosta ljudi. Znate, ona je sad dobila ime po Jovanu Ćirilovu. Jovan Ćirilov treba da ima ulicu u Beogradu. Ali moje mišljenje je da postoji, a nije moje mišljenje, nego je to činjenica, u Beogradu postoji, ja mislim, čak oko 9000 ili koliko ulica koje nemaju ime ili imaju neodgovarajuće ime. Znate, imaju ime susedne ulice, pa deo prvi, prilaz, treći. Znači, treba imenovati sve te ulice da bi se na kraju krajeva lakše snalazili i poštari, i vatrogasci i svi koji treba da se snalaze, hitna pomoć. A ovakva zamena, znači imate staru ulicu, nedavno je zamenjeno nekoliko starih ulica baš u centru grada, na Vračaru, ove koji su sad dati, ne znam, Crnčeviću i tako nekim sada ljudima za koje se smatra da moraju baš na Vračaru da dobiju ulicu, ja mislim da to nije u redu. Znači, ima dovoljno tih ulica koje nemaju ime i na taj način treba rešavati taj problem. Te stalne promene, a mi sad zaista imamo svakih mesec, dva skupštinu grada i na svakoj sednici imamo neke promene. Znate, to više ne može, kako vam kažem, evo malo pre smo pomenuli, ni taj Google ne može da isprati, pa ja i danas pronalazim tamo stara imena ulica jer nije ih niko obavestio da je ime ulice promenjeno. Dakle, to je jedan od tih problema. Šta je bilo sledeće pitanje? Sledeće pitanje je spiskovi bivših demokrata koji su prešli u Srpsku naprednu stranku. Da li ste za to da se objave? Ma da, naravno, za mnogi od njih se zna. Mislim, nije nikakva tajna ko je bio aktivan ranije u politici i u Demokratskoj stranci. Ljudi su ga, izvinjam se, videli, primetili, sećaju ga se i sad se on pojavi kao neki naprednjak ili na kraju krajeva ljudi iz drugih stranaka, iz G17, iz DSS-a, nema potrebe objaviti spisak. Inače, kad je u pitanju ti spiskovi, mi tu kao država imamo jedan problem, a to je da spiskovi članova političkih stranaka, pa čak i funkcionera političkih stranaka, nisu javni. Nisu zvanični spiskovi. Ne postoji nikakav registar zvaničan članova stranaka i funkcionera stranaka. Znači, to je jedna privatna stvar i u principu spisak članova stranke ima samo stranka i niko više. Nijedna stranka, koliko ja znam, to ne objavljuje javno. Znači, za opozicione stranke to mi je jasno, jer ako neko postane član opozicijone stranke, pa mu ovi pronađu ime, on će zbog toga snositi posledice. Ili da doći će mu poreska inspekcija ili će da mu otpuste člana porodice. Svi znamo šta se dešava u ovoj zemlji. Ali ni ovi koji su na vlasti, također vrlo često im je u interesu da se ne zna da su članovi stranke. Ajde, ovo smo obrazložili. Pa zbog toga što možda imaju neke koristi od toga, dobijaju na tenderima neke poslove, pa onda kriju da su... Ti neki ljudi koji dobijaju te tendere. Kriju da su povezani, jeste. Dakle, video sam juče neki članak, mislim da je Cins to objavio, vlasnik neke velike firme, Južna Bačka, koji dobija ogromne poslove i ta firma je strašno napredovala i dobija mnoge tendere, pa je on izjavljivo da on nema nikakve veze sa Srpskom naprednom strankom, pa je onda Cins malo istražio i našao da je on bio jedini garant kredita nekog od 55 miliona dinara koje je Srpska napredna stranka uzela. Znači, ako ste garant kredita političkoj stranci, jasno je da ste povezani. Tako da, to prikrivanje, naravno da postoji. Dodatni problem je što su unete u naše zakonodavstvo neke odredbe kao da ti spiskovi postoje. Odnosno, kao da se za njih zna. Naprimer, direktor, ne znam, javnog preduzeća piše tamo u zakonu o javnim preduzećima, ne može da bude funkcioner političke stranke. Tako piše. Međutim, na registru političkih stranaka, ja mislim da sad ima aktivnih, ne znam, 70 ili koliko ih ima. Dobro. Pa otkud mi znamo da li je neko član ili nije, kako ćemo to da proverimo, da li je neko funkcioner. Drugo, ne piše u tom zakonu šta je funkcioner. Znači, da li je predsjednik, ne znam, mesnog odbora, demokratske pedagoške stranke u nekom selu pored Valjeva, da li on funkcioner ili nije. On možda misli da nije. Mesni odbor ima možda tri člana, razumete? Tako da sve je to vrlo relativno. A kad je nešto relativno i kad su zakoni tako neodređeni, onda je ostavljeno diskreciono pravo, jeste organima koji treba da odlučuju da, znate, ako bi se neko iz neke opozicijone partije našao u situaciji da postane negde direktor, da ga izabrao na konkursu, verovatno bi mu odmah našli
uz pomoć raznih službi njegovu biografiju, dokazivali bi fotografijama, Facebookom da je on član, ako se to desi nekome iz vladajuće stranke. Tako da, objaviti spisak, i to je odgovor kratak, gospodinu Milošu, je nemoguće, jer taj spisak u stvari mi nemamo. Znate, ja sam apsolutno siguran da na spisku članova Demokratske stranke, koji se nalazi naravno na kompjuterima u centrali stranke, ima stotine, možda i hiljade ljudi koji se nalaze i na spiskovima članova Srpske napredne stranke. Ili možda čak i SPS-a i radikala. Znate, ima ljudi, ja znam, lično sam upoznao ljude koji ima puno članskih karata. I oni koriste tu situaciju da stranke naravno ne razmenjuju spiskove. Mada svaka stranka obično ima u svom nekom statutu da ako je neko član neke druge stranke, ne može da bude član naše stranke. Dobro, to su stvari koje ne mogu da se kontrolišu. Ja sam mislila da je to neko davno prošlo vreme, ali očigledno da nije i dan danas se to radi. Ali suština ove priče nije uopšte u tome. Znači, nije u nekoj formi. Kao što i priča o preletačima i o odbornicima i poslanicima koji budu izabrani, recimo, kao članovi Demokratske stranke, pa onda što narod voli da kaže prelete i postanu članovi neke vladajuće stranke, nije bila suština u tome da sad mi uzmemo njima blanko ostavke ili da zakonom to zabranimo pa da on ako to uradi izgubi mandat ili ide u zadnje nešto. Ne, to nije u tome. Nigde u svetu nije u tome stvar. Onaj ko treba to da kazni su birači, građani. Znači, građani treba da kažu, ovaj čovjek koga smo mi izabrali za poslanika, za odbornika, i glasali smo za njega kao člana te stranke, te opcije, kao nacionalistu srpskog ili kao naevropljanina, a ako on uđe u Skupštinu, pa se, da kažemo, prevrne i postane suprotno. Dobro. Šta treba narod da uradi? Narod treba da kaže za ovog čovjeka i za listu na kojoj je on, ja nikad više neću da glasam. Mislim, tako biva u Engleskoj, u Francuskoj, u normalnim demokratskim zemljama. Taj čovjek možda može da uzme neke pare na tom preletu i par glasanja, ali on više nikada, on je politički mrtav. Za njega niko neće da glasa. U Srbiji, a to dosta govori o, da kažemo, nama kao narodu, je obrnuto. Ovde se preletaštvo obilato nagrađuje. Ko preleti, taj dobije duplo više glasova sledeći put. I kako onda da osuđujemo političare koji to rade? Jer kad on kaže, pa nisu to građani osudili. Građani su glasali i haj haj za stranku koja je nastala isključivo od preletača. Oni vole preletača, oni vole to. Znate, mi sad ovako kad pričamo i javljaju se građani, oni kažu sad to je, ne znam, nije časno, mi to ne volimo. Pa pokažite to na izborima. Jasno. Nemojte da glasate za takve ljude. Dobar dan, hvala što ste čekali. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje, u programu ste. Imamo nekoga na vezi ili nemamo? Ja se zahvalila što ste čekali, a vi niste čekali. Odužili smo, izvinjamo se. U svakom slučaju, nekoliko puta ste ponovili, građani Beograda vide da se nešto dešava pred izbore, da se stvara ta neka veštačka atmosfera nekog prividnog rada i tako dalje. I pomenuli ste period od 30 godina unazad. Međutim, gospodine Alimpiću, izbori ne pokazuju da narod to primećuje. Iako se u narodu komentariše, priča, ljudi su kivni, besni i tako dalje, a onda izađu na izbore i rezultati izbora pokažu nešto sasvim suprotno. O čemu se to radi? Pa dobro, tu ima više, kako da kažem, više ima odgovora na to vaše pitanje. Prvo, ja se ne bih složio da se to baš ne pokazuje na izborima i da ljudi to ne vide, znate. Znači, imali smo prošle izbore koje smo imali, a mi ovde, Bogu hvala, imamo izbore svake godine. Znači, izbore koje smo imali su bili predsjednički i na njima, znači, lista koja je nosila ime Aleksandra Vučića, iza koga je bila spisak od jedno 10-15 partija, znači, cela ta konglomerat, to što malo liči na onaj stari DOS, samo to nije DOS, sad je to neki Vučićev DOS, oni su dobili 44%, ja mislim, u Beogradu. Znači, oni koji nisu za tu opciju, znači koji su za opozicione stranke, 56% glasova. I pritom znamo svi da je izlaznost obično negde između 50 i 60%, znači postoji još veliki procenat građana koji, dobro, ili nisu tu, ili jednostavno ne glasaju ni za koga, neće da izlaze na izbore.
imate, mislim imate, imamo, to je jedna stvar koja nije samo kod nas vidljiva, nego je i svetski trend, jedno razočarenje u politički sistem kao takav i u političke partije kao takve, kao reprezente naroda. I ta jedna partija, da kažemo nije partija, ali da kažemo jedan pokret, ne partijaca, ja ne volim ni jednu partiju, nisam član jedne partije, neću da glasam ni za koga političara. Kad bi to bilo registrovano kao partija, to bi bila jedna od najvećih partija u Srbiji. To sigurno 20-30% ove bi bez problema ta partija uzela kad bi bila partija, jel da? Ali nije. Znači, jednostavno kažete neću glasati ni za koga, svi su isti i tako dalje. To sad stvara problem pre svega za, to moram da kažem, za opoziciju, trenutnu opoziciju nas iz tih nekih demokratskih, socijaldemokratskih, proevropskih snaga. Zašto? Zato što uglavnom su birači i sa te strane koji bi potencijalno mogli da budu naši birači podložni takvom načinu razmišljanja. Oni koji su za Vučića i koji vole Vučića, oni ne misle da su svi političari loši, pokvareni i da ne valjaju. Oni misle da je Vučić sjajan, da je Vučić genijalan i on je fantastičan i oni će za njega da gledaju. Znači, nemaju taj problem. Ako neki političari ne valjaju, to su onda ovi drugi. I tako da... Dobro, njihovo pravo, jel? Pa, naravno, njihovo pravo. Šta ja tu samo imam da kažem? Znači, ja to razumem, taj način razmišljanja. Nije da mi nije blizak, mislim, vrlo su mi zaista bili simpatični ovi protesti, ne znam, Ne dajmo Beograd, ili ima tu i nekih drugih organizacija, zaboravio sam sad kako se zvala, koja je organizovala te proteste. U stvari, niko nije organizovao proteste, nego sad bi ja pokušao da nađe pojedine učesnike, da ih optuži da su oni to organizovali. I sad, to su protesti tako ti, znači narodni, nestranački, bez ikakve organizacije, onda ne mogu ni da učestvuju na izborima ako nemaju političku organizaciju. Šta je tu problem? Pa problem je što to ne vodi u stvari nigde. To nije specijalnost Srbije, toga je bilo i pre nekoliko godina, to je sad stiglo kod nas, ali protest je bilo u Americi, blokiramo Wall Street, 99% i tako dalje, znači tih anti-establishment, ali na neki način šta oni u stvari promovišu i kako oni žele taj problem da reše, to je jedno otvoreno pitanje. Znači, jer trenutno u svetu, ja mislim da ne postoji zemlja bez političkih partija koje vladaju. Znači, postoje zemlje u kojima postoji samo jedna partija na vlasti, kao Kina i Severna Koreja i vjerojatno ima još par tih. Tako, sa jednom partijom na vlasti, sve ostale zemlje imaju višepartijski sistem. Ja stvarno ne znam, možda bi oni mogli mi kažu da postoji neka zemlja u kojoj se sprovodi direktna demokratija i u kojoj nema političkih partija, nego ljudi sami upravljaju, glasaju neka... Mislim, to je anarhistička ideja koja nije nova, ona postoji 150 godina, ali nije moguće realizovati u praksi. I to je problem. Onda vi u stvari, sad kad vi kažete zašto ljudi neće da glasaju, oni hoće, imaju oni tu nekakvu ideologiju, ali ta ideologija nije realna i rasipa se ogroman broj tih glasova. Da ne govorimo o tome da i na tom opozicionom spektru, pomenuo sam malo pre, znači lista koju predvodi Aleksandar Vučić ima 10-15 partija. I te partije su neke veće, neke manje, ali su registrovane. Hoće li se opozicija složiti? A s druge strane imate opoziciju koja opet ne funkcioniše na taj način, jer su tu partije, stranke različitih ideologija i različitog viđenja budućnosti i koje zapravo i ne treba da budu možda zajedno. Znači, osim ako ih motiviše samo to da pobede, a to ne bi trebao da bude motiv. A ima neko na telefonskoj vezi da vidimo jeste li vi bili strpljivi. Dobar dan, poštovanje. Veoma strpljiva i pozdravljam vas, gospodine Alimpiću. Vi ste došli na televiziju da čujete voditeljku koja nije ni levo ni desno, nego se ne meša u politiku i vodi veoma konstruktivan razgovor sa onima koji se jave. To je moja konstatacija. A što se tiče Slavije, izvesni McKenzie je kupio, izgradio je kafanu Slavija i čuveni bioskop Slavija koji je imao i matine, odnosno prepodne i popodnevne bioskop. Što se tiče, nedostajaće mi na Slaviji onaj prepoznatljivi sat gde smo se sastajali kao omladina. Jedno, sve političke stranke i svi
trebaju da vode računa o ovoj zemlji i šta izgovaraju. Ja sam bila veoma nesrećna sinoć kad sam šetala sa daljinskim, pošto se ne bavim sa tim društvenim mrežama, kada je izvesna voditeljka izjavila na reči časna crnogorska porodica sedi u ovoj Srbiji, zarađuje hleb i kaže sve što je crnogorsko je najbolje. Dobro, imate li možda neko pitanje? A pitanje je da li je u redu da sve vojne ustanove, sve društvene delatnosti budu vanpartijske, kao što je nekada bilo, da ne možete biti u partiji, da morate raditi svoj posao kako treba, kao što sam ga radila ja. Moj generalni direktor iz SPS-a je naredila da na poslu nema politike. Hvala što ste se javili. Ovdje je opisano jedno prošlo vreme koje je prilično drugačije. Pa, a kad smo kod prošlog vremena, samo da se, možemo da se ostanemo na Slaviju, pošto je to, vidim, interesantna tema i za više slušalaca. Da, McKenzie je taj čovjek koji je isparcelisao tamo taj kraj i to sve napravio. I evo, potvrdilo se ono što sam pretpostavio da je u pitanju kafana koja se zvala Slavija, pa je čitav taj kraj zvan po tome. Zapravo, kraj su zvali po njemu McKenzijevac ili Englezovac, iako je on, kažu, bio Škot, nije bio Englez i tako dalje. Tako da i sada imamo McKenzijevu ulicu koja se u stvari tako zvala i pre Drugog svjetskog rata, znači u njegovu čast. Tako da što se toga tiče, to je jasno. Ali htio bih da skrenem pažnju na drugu stvar. Rekonstrukciju Slavije je trebalo uraditi, jer je između ostalog to bilo jedno usko grlo, jedan specifičan centar gde se mešao strašno pešački i ovaj saobraćaj sa, s jedne strane, trolejbusima, tramvajima i automobilima. I prva ideja je bila da se razdvoje pešački saobraćaj i javni saobraćaj i saobraćaj automobila. To je bila prva ideja. I još 2011. godine je dogovoreno sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj da oni daju povoljan kredit za projekat koji se zvao rekonstrukcija Trga Slavija sa podzemnim prolazima. Ovo namerno kažem jer je to bio početak te ideje. Da se naprave podzemni prolazi ispod svih tih 6-7 ulica koje se ulivaju u Slaviju i da više ne bude te gužve. A šta se dogodilo? Dogodilo se da je sada ova nova vlast odlučila da potroši te pare iz tog kredita, ali da ne napravi podzemne prolaze. Čak jednom prilikom gradonačelnik izjavio da su Beograđani klaustrofobični, da se oni plaše podzemnih prolaze i da podzemni prolaze nisu potrebni. To je činjenica, on je to čovjek rekao, preneto je, što je naravno glupost. Navodno, eto, ima podzemnih voda, pa zato ne može da se naprave. Što je isto glupost, jer ako mogu Beograd na vodi da prave, bukvalno ga potapaju u vodu, onda mogu i to. Ali hajde da to pustimo. Kao je rešenje nađeno? Zapravo će se rekonstrukcija Slavije svesti na zamenu praktično asfalta i šina. Znači to će da se malo, da kažemo, našminka. A pešački prelazi da bi kao gužve bile manje. Znači prednost se daje automobilima, ne pešacima. Pešački prelazi će biti pomereni za, ne znam, nekoliko desetina metara od Slavije ka tim ulicama, što znači da pešak koji želi da pređe ne samo jednu ulicu, nego da napravi recimo krug oko Slavije, on to neće moći. Dakle, bit će pretrčavanja i bit će problema i to nije dobro saobraćajno rešenje. Znači, na stranu da pustimo i fontanu i sve, mada je fontana poseban problem, jer bio je jedan konkurs raspisan za najbolje rešenje, da kažemo, arhitektonsko, umetničko Trga Slavija, na koje je pristiglo 10 radova uglednih arhitekata naših i grupa koje su predložile rešenja. Nije dodeljena tada prva nagrada, to je, mislim, isto bilo 2011. godine. Dodeljene su 4 druge nagrade, pa je odlučeno da će se nekako kombinacijom doći do nekog dobrog rešenja. Od te 4 druge nagrade, ja mislim da 3 jesu predviđale nekakvu fontanu, ali ne konfekcijsku fontanu kineske proizvodnje koja onako može se kupi na veliko i za koja postoji ko zna na koliko mesta na svetu. Ne, ideja je bila da to bude originalna fontana
umetničko, arhitektonsko, da kažemo skulptorsko delo koje će biti specifično za Beograd i za tu lokaciju. Znači jedna drugačija fontana, a to da sad vi odete na eBay, ne znam, i kupite, evo, dajte nam ovu fontanu, dva komada, to nije za Beograd, razumete, nije čak ni za neki provincijski grad. Znači to je još jedan dodatni problem, a da ne govorimo sad o problemima sa realizacijom, pošto to preliva, podliva, ne radi, radi, znači dodatni veći problemi, ali evo kad se krene loše, onda se loše i završimo. E sad da se vratimo na ovo drugo pitanje. Ajde vidimo samo koga imamo na telefonskoj vezi pa ćemo onda da... Spojiti. Da. Dobro jutro, poštovanje, dobar dan, u stvari. Dobar dan. Dobro jutro. Ja pozdravljam vašeg gosta i pitala bi Olimpića zašto ne sme da kaže da je Ožegović, koji je bio predsjednik opštine Novi Beograd, koji se nakrao i prešao u Naprednu stranku i dobio veliku funkciju. Drugo, Mali je bio član Demokratske stranke, koji je verovatno Beograd na vodi uzeo takvu proviziju i nikome ništa. Drugo, Vesić je bio u vašoj stranci. Zašto vi ne smete da kažete imena ljudi koji su bili kod vas i prešli na velike funkcije u Naprednoj stranci? Dobro, ali pričali smo o tome da ljudi koji su medijski prisutni, da tako kažem, i na većim funkcijama, da se otprilike i zna ko su oni, je li tako? Ne moram ja to da vam kažem. Da, što se tiče Gorana Vesića, on je bio poslanik Demokratske stranke, bio je i član gradske vlade u vreme kad je Demokratska stranka, kad je Žinić bio gradonačelnik. Znači, to nije nikakva tajna. Znači, ne moram ja kažem vam, ja sam samo rekao da je nemoguće čitav taj spisak navesti. A naravno da postoji, sad tu ima raznih sudbina, na primjer Ožegović, koga ste pomenuli, on je prvo prešao u Liberalno-demokratsku partiju, pa je čak bio kandidat za gradonačelnika na izborima ispred Liberalno-demokratske partije, sa jednim meni dosta simpatičnim sloganom Ožeži Beograde, verovatno ga se sećate, bio je po bilbordima, tako da je on, kako da kažem, odavno već nije u toj našoj stranci. Što se tiče Malog, ja nisam siguran, evo tu je sad ovo pitanje spiskova, da li je on bio član ili je on samo negde radio u sistemu u vreme ove Demokratske stranke, ne znam, znači kažem opet spisak članova nije javno dostupan, ali mislim, svi mi manje više znamo i svi koji čitaju novine i koji prate televiziju znaju ko su ti ljudi. Samo je sad pitanje da li ćemo mi da glasamo za te ljude i da ih nagradimo za to što menjaju stavove i menjaju stranke i što idu za ličnim interesom, ili ćemo za to da ih kaznimo. Znači, kažemo, ovo nisu predstavnici pravi građana, po meni predstavnik građana, odbornik gradski kao što sam ja, je to i kad je njegova opcija na vlasti, ja sam bio odbornik i tada, i kad je njegova opcija ta Demokratska stranka, da kažemo socijaldemokratska neka, levi centar, kad je u opoziciji, ja sam sad isto u opoziciji. Znači, sad sam ja gradski odbornik, nisam profesionalni političar, ali dolazim jednomesečno na te sednice da im kažem šta ne rade dobro. Znači, to je suština. Znači, i treba jednostavno ceniti doslednost u politici. Jasno. Jesu li najveći naprednjaci bivše demokrate? Pa vidite, sam problem sa nastankom Napredne stranke, to svi znaju da je ona nastala iz Radikalne stranke. Dakle, da su dva osnivača, da kažemo, te stranke, Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić, bili svima opšte poznati kao leva i desna ruka Vojislava Šešelja. Mislim, to nije tajno. Ja sam igrom slučaja bio narodni poslanik u jednom mandatu od tamo 2003. valjda četvrte do 2008. kada je Aleksandar Vučić isto bio narodni poslanik, ali radikal. I nosio je bedž sa Šešeljevim likom i govorio je, jeste, nikad nećemo mi napustiti tu ideju, srpski radikali će uvek, za uvek, večno. Znate već kako su oni volili da se kunu i tako dalje. Dobro, vi ste mlađi, pa se možda... Sećam se, pratim ja politiku. I onda to sve, piši propalo, ajde sad da zanemarimo, sad sam ja, ne znam, najevropljaniji. Znate, sad to ako može da prođe, pa dobro, šta da radim, znači, ali... Mislim da to ne bi trebalo tek tako da prođe. To važi za sve ove ostalo. Vratio bi se na pitanje koje je jako dobro. Politike u javnim službama, naročito službama kao što su vojska, policija,
službe bezbednosti BIA, VBA. Tu zaista ne bi smelo da bude politike. Najopasnije što može se desiti jeste da se resursi tih bezbednostnih službi koriste u interesu jedne partije. Da li se to dešava sada? Ja sam siguran da se to sada dešava. Znajući ko je postao direktor BIA, a to je znači jedan isključivi partijski čovjek, znači naprednjak koji je tu očigledno došao, apsolutno sam siguran da se i prisluškuju opozicioni lideri i da se ti resursi koriste za kampanju i za političku borbu, što je nešto što liči na ono što je bilo, što se dešava u tim komunističkim režimima, i to je nešto što zaista ne treba da se događa. Ali oko ljudi koji rade u tim službama, mislim, želim da kažem da to jeste zabranjeno zakonom i da vojnik, policajac ne sme da bude član političke partije. Kad ode u penziju, oni često idu nešto ranije u penziju, onda može. Pre toga ne sme, zabranjeno mu je zakonom. A sad se tu vraćamo na pitanje, a otkud mi znamo kad ne znamo ko je član? Znate, Srpska napredna stranka kaže da ima ne znam koliko, 400.000, 500.000, koliko tvrdi da ima članova. A otkud mi znamo koliko tu ima policajaca, oficira, da li ih ima? Znate, nemoguće da ih nema, to je zaista ogroman broj. Tako da, to je problem. Gospodine Alimpiću, nažalost, vreme nam je isteklo, da tako kažemo, ali evo, stavljamo zapetu na ovaj razgovor, pa nastavljamo dalje nekom drugom prilikom. Želim vam sve najbolje. Hvala vama na pozivu. Retka je prilika da opozicioni odbornik uopšte može da govori na nekoj televiziji. Hvala. Mi smo Slobodna televizija. Hvala vam najljepše. Poštovani gledalci, vreme da pogledamo najvažnije vesti iz zemlje i sveta.